Mi sada gledamo prilog koji je snimljen dakle, na događaju povodom 8. maja, Svetskog dana borbe protiv raka jajnika. Koje su to značajne ličnosti ovog grada uzele učešće, pružile podršku? Kako je izgledao ovaj dan obeležavanja i podsjećanja na situaciju sa kojom se mnoge žene u našem gradu i šire bore? Osmi maj se obeležava kao Svetski dan borbe protiv raka jajnika. U Beogradu je pod sloganom Tu sam dok muzika svira održan mini koncert na kome su poznate ličnosti pružile podršku bolesnim ženama. Statistika kaže da u Srbiji svakoga dana tri žene obole od raka jajnika, a da jedna umre. Dok bude ljudi, bit će i para. Nemoj da brigaš, život se stara. Rastužuje me statistika, naravno. Žao mi je što i rak jajnika nije na neki način ušao u program skrininga i uopšte u razmatranje o toj opciji iz prostog razloga što je mene, moj ginekolog još davno naučio i edukovao me o tome na koji način može da se otkrije, da je teško izlečiv, ali da postoje šanse ukoliko bar jedan put godišnje se uradi ultrazvuk adekvatan. Preventiva, preventiva, preventiva. Ne čekati da se, ne daj Bože, dese neke stvari, već jednostavno ranije da bi moglo da se blagovremeno reaguje. Znam nekoliko drugarica i koleginica koje su odstranile jajnik ili imale operaciju na grliću materice i tako dalje. To su relativno mlade devojke sa 25, 6, 33 godine i tako dalje. I zaista je neophodno da podignemo svest mladim, kako i mladim, tako i starim ženama, da idu na redovne preglede. Budi noćas ovde. Drži me za ruku. Pusti sada juče. Budi moja Rima. Još nisam spremna za poslednju luku. Sudbine su u pitanju. Hajde da napravimo jedan konkretan korak. Da govorimo o stvarima koje su veoma bitne za zdravlje pre nego što se desi nešto zbog čega ćemo zažaliti. To je ideja cele ove večeri u stvari. Mislim da mi inače kao sistem, mi kao zemlja ne vodimo računa o tim stvarima. Čini mi se da ovom večeras našom brigom i našom ljubavlju ćemo možda nešto malo pomeriti, ali mislim da ovoga treba da bude više i da ovome treba da se priča. Volela bih da poručim to ovim našim divnim ljudima koji vode sve nas u ovoj zemlji, a to je da ima nas kojima nije dobro i trebate da nam pomognete. Koja sam veše, da večnost ovom pleše. Koliko ti vodiš računa o svom zdravlju? Pa ja stvarno dosta vodim računa o svom zdravlju. Malo sam sada, evo pa kako sam nekako već ulazim u neke ozbiljnije godine, nekako mislim da vaše tijelo jako brže reagira na bilo kakve bolesti, tako da nastavim svaki put čim imam bilo kakav problem da odem, da što prije ispitam, bilo šta. Pa kao da svaki vaš pesak može da doprinese značenjima. Zahvaljujući sve prisutnim i statistikama i člancima i eto po društvenim mrežama, časopisima, ženskim magazinima, zaista ima dosta priče o koje kakvim bolestima, najčešće, nažalost, kancerima. I onda vas to natera na razmišljanje da eto počnete da vodite računa. Uvek gledaj na sve što vedrije.